U toku je poslednja faza renoviranja stare zgrade Niške hirurgije sagrađene 1938. godine. U novi objekat će biti smeštene sve hiruške ambulante. Pacijenti će moći sve preglede da obave na jednom mestu, istakao je direktor kliničkog centra profesor dr. Zoran Radovanović. On je napomenuo da će čitav sprat nove klinike biti predviđen za dnevnu bolnicu. Na ovom spratu gde je bila nekadašnja ortopedija, možete vidjeti i kasnije, biće smeštene sve internističke ambulante koje su trenutno na nekoliko punktova u starom kliničkom centru. Na spratu iznad nas će biti preseljena i smeštena zgrada očne klinike. Sprat iznad očne klinike će biti zgrada ORL, odnosno sprat ORL klinike. Radove je obišla i načelnica Nišavskog upravnog okruga zajedno sa republičkim inspektorima. Ovo je upravo uloga okruga i republičkih inspektora. Dakle, nije naša uloga samo da naši inspektori pišu kazne, već i da daju savet. I hvala direktoru kliničkog centra što nas je pozvao i naše inspektore nadležne da vide šta se ovde radi, da daju svoje sugestije pre nego što se radovi završe. Zapravo, mi smo danas na terenu da bismo praksu i propise uskladili na jednom mestu. Zadatak inspektora je da na vreme uoče nepravilnosti ukoliko do njih dođe i daju savet za rešenje problema. Iz Nišavskog okruga ističu da je saradnja sa kliničkim centrom do sada bila na najvišem nivou. Ono što je najvažnije od svega to je da će zdravstveni radnici imati opet mnogo bolje uslove za rad kao što su dobili to i u novom kliničkom centru, jer moramo da se složimo da takva ulaganja istorijska kako jesu sada stvarno nisu viđena toliko godina i decenija unazad i to treba pozdraviti, tako da zdravstveni radnici sa osmehom očekujem da i u narednom periodu još više budu pozitivniji prema pacijentima, da pacijenti sa što manje primetbi se obraćaju ne samo zdravstvenim nego i drugim inspekcijama. Ostaje nam da posle nekih pitanja eventualno razmotrimo i damo primedbe ukoliko ih imamo na tokove kretanja funkcionalne celine, eventualno puteve ukrštanja, znači, ali to je opet jedna naša dugogodišnja saradnja i mislim da ih, obzirom da su ovde već bile hiruške grane, neće biti mnogo u tom smislu, jer se danas prvi put upoznajemo i sa ovim objektom i sa poslovima koji će se obavljati. Po završetku radova, što bi prema rečima profesora Radovanovića trebalo da bude krajem oktobra, pacijenti će imati mogućnost da sve hiruške i internističke preglede obave na jednom mestu. Novi objekat poseduje toplu vezu sa zgradom radiologije, tako da će bez problema pacijenti i lekari imati brz pristup rendgen aparatima, ultrazvuku, mamografima, skenerima i magnetnoj rezonanci. Sva sredstva za renoviranje obezbeđena su iz donacija, a radnike je obezbedio Niški kazneno-popravni zavod.